Шоу, кој вам убрзава пулс. Добар дан. Добар дан. Како сте? Одлично, ви? Ево, није лоше. Хвала вам питању. Како се осећате ви, с обзиром да ћете бити тестирани на полиграфу? Па имам трему. Мало, није страшно. To je normalno, svako ima tremu i ko govori istinu, ko ne govori, jednostavno nije prijatno iskustvo samo po sebi. Probajte se opustiti što više možete. Potpisuju se dokument da vas niko nije natero, a svoje voljno pristajete, da ste svesni posledica. Hvala. Možemo počnemo, a? Može. Gledat ćete. Da li Sara zna da povremeno bude agresivna? Test počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Anja Damjanović? Da. Da li su vas pogađali hejt komentari nakon operacije grudi? Da. Nisam želela da ljudi stvaraju lošu sliku o meni, pa su me zato i pogađali ti komentari, ali to je bila moja velika želja da to uradim, tako da nadam se su sad shvatili sve. Da li vas vaš otac finansira? Ne. Nikad ne uzimam novac od roditelja, sama sebe finansiram i zarađujem, tako da nema potrebe da me roditelji finansiraju. S koliko godina ste postali samostalni u tom smislu? Sa 17. Da li su vas vršnjaci ranije zadirkivali zbog skromnog oblačenja? Da. To je bilo kad sam bila u osnovnoj školi. Svakako gledali su na to kao da je nešto loše. Ali zato mi je sada drago što ja mogu da poklanjam odeću onima kojima je potrebno. Tako da... Vas to pogađalo tada? Pa pogađalo me, naravno. A da li vas ti hejteri uznemiravaju kada vas sretnu? Da, dešava se kada Sara i ja, na primjer, prolazimo da dobacuju svakakve ružne riječi i da nam dolaze na kuću, tako da, da. A šta je nešto najneprijatnije što vam se desilo? Pa, na primjer, prolazili smo u kabrioletu Sara i ja i dobacivali su nam da nas mrze, da iskaljuju bes kad nas se vide, da nismo centar svijeta, tako da, mislim, tu je bilo dosta ljudi pa nam je bilo i neprijatno. To je bilo ranije ili to i dalje traje? Pa to traje svakako. Da li vas lože skupi automobili? Da. Da li ste nekada kupovali pratioce na društvenim mrežama? Ne. Pratioce sam postigla svojim radom i trudom, nikad ne bih to radila, tako da ne. A da li je tačno ste bili u vezi sa youtuberom Stefanom Jankovićem? Pa ja to ne bih smatrala kao vezom. Ali to je više bilo zbog publike da bismo zabavili se. Pa reći ću da. Ali ne, ne znam. Ne znam kako uopšte da... Znači, odgovor je šta? Kratko je trajalo. Tako da, ajde, neka bude da. Da. Da li potajno gajite osjećanja prema bivšem dečku? Ne. Emotivno sam ispunjena i u prošlost ne gledam. Da li Sara zna da povremeno bude agresivna? Pa ume da bude agresivna, čak i prema meni kad se svađamo, da nasrne na mene. Tako da, ume. Pa ko je jači? Pa ona je jača, moram priznam. Jako je mršavija, jača je. Da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Ja bih rekla ne. Da
podcast se završava. Molim vas da ostanete mirni. U nastavku. Test niste prošli. Da. Kako je moguće? Gospođica Damjanović, eto, gotov je test. Kako je bilo? Bilo strašno? Pa nije toliko. Nije toliko. Dobro smo prošli, nadam se. Eto, sad ste to prošli u životu. Ali test niste prošli. Da. Kako je moguće? Pa, pali ste na jedno pitanje. Pitanje je da li vas lože skupi automobili. Vi ste rekli da. Tu je neka reakcija. O čemu se radi? Pa rekla sam da me zbog sestre jedino kad ona uzme neki automobil, pa jedino je to razlog. Pa eto, da li vas lično? Izgleda me ne lože automobil. Znači, vas lično ne, nego ne, čisto ne, ne. Zbog... Ne. To bi bilo sve. Odlično. Sve ostalo ste prošli, tako da mogu reći ste poprilično iskrena osoba. Jes. Ništa, hvala vam na odvojeno vremenu. Hvala vama. Prijetno. Prijetno.